Dobre su nam izmene. Šta? Dobre su nam izmene.
Ajde Galiću, daj gol glavu. Daj Galiću, daj gol glavu. Thank you.
Šutiranje. Ali kao duhovi sami. Ajmo, plavi! Aj, mogu je primi, imao je vremena. Kuši, sada je primi. Jeste čuli šta je našao? Jesu. Da, ja sam čula da je ispod tribina, ali ne znam šta su radili te neke žurka. Bravo, bravo. Oni ne mogu, nema šanse. Oni ne mogu, nema šanse.
17. Nisu polomio ništa. Nije polomio, samo razvalio. On naš, zavu, naš veliki, veliki sastig je zabio, naš, malo pomerio vrate i... Ako ne daš, nemaš pojma sa fudbalom. Ovo bi ja dao gol. Pa idi pa
tamo ni tamo. Ne, mnogo je. Ni u gol, ni u... Gazi dalje, Krube! 3-2, nova Krubi. Ali vodi sad u 40-30 su... 40-30 vodi u... u gem, na servis Alkaza. Ništa za Đokovića. Bra, aj! Evo, ne da je centrirao,
odličan lopta bilo, odličan lopta bilo. Lopta sve. U početku. Ne mrtje, to što na da možemo da otvorimo samo pitne loptu i prosleti. A drugo na što on nije trenirao mjesec dana. Ne može mjero to, traži mirovanje. Terapija i mirovanje. Nema drugačije. Lopta za Đoković. Offside! Dobro, bravo Srbija! Vidio ga je pustilo igru, nije prekidao. I što ono je uopšte mahao kad nije pipao loptu? Šta to? Kad nije pipao loptu, što je mahao uopšte? Nije primio. Vratio brek. Odmah prvi servis kad je Novak servirao ovaj brek. Da li je toliko bio nemoćan? Ne znam, nisam drugi set gledao, taj šest je. A nisam ja drugi. Nisam ja drugi. Navodno, on je kod 2-1 povredio. Da, ovo je nešto zlobno povredio. Тренинг никогда в жопу не имал.
Pola metra, Bartu. Vrtima Bartu. Ja Bartu 10 metra. Neka neco gotovo. Možda bude kontrol. Podmetnuo se. A si pilja u boju. A si pilja u boju. Pogled Slomačić. Postavi lot. Četiri za Đoković. Šta? Kako niste videli? Igraju već 3-4 utakmice već igraju. Prošlo nisu igrali u njima. Igrali u nedelju. Ne, prošlo nisu. Prošlo su igrali u Plavi. Sedeli ono jednom za vreme utakmice, na poluvremenu gdje smo sedeli, to sad verige. A, pa nisam, zato što su verige. Bili su tamo. Sa matiške strane, prođeš kraj Ade, to je bilo... Ne, verige su bile kod veslačkih klubova, ispod veslačkih klubova. Iza veslačkog kluba. E, da, iza veslačkog. Tu su bile verige, nekada. Da, tu iza veslačkog. Kad skreneš desno, ka balonima. Ajde, Neco. Ja... Čime ovaj odbrani je? Rukama je? Jebe vam usta! Jebe vam usta! Nije aut. Nije aut. Gol aut. Ja sam gledao igrač kuti. Ko je
opet van. Nemoj na pamet. Offside, ali ga opet nije dao. Ha? Opet ga nije dao. Koliko je? 40-30 dao te. A, Cveletu treba. Najgore lopte kroz sredinu. 5-5. Ne da je prednost Alcaraz. Nije još. Наша. Не, сад је 5-5. Treba videti na sajtu EPS-a, sutra su neka silna isključenja struje po celom Beogradu. Što? Ne znam, to sad u kolima kad smo okretali čujem. Ali nisu rekli gde, nego kao pogledajte na sajtu EPS-a. Kao nešto zbog rada na dalekovodima. Faul je bio suprotan, on njega ruku vukao za vres. Potpuno suprotan faul. Napamet, bre. Čekaj da ti se čovek pojavi. Dobra lopta. Dobra lopta.
Van zemalja Evropske unije, može samo iz zemalja Evropske. Servis, znači on bi trebao da ga dobio taj... Trebao bi, da. Leđa, Šeš.
Znači da svira kraj odmah.